I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip Skyblocka. Ovo bi trebalo da bude treća epizoda, ali pošto posle sat vremena snimanja nisam provalio da nisam kliknuo dugme za snimanje, to jest F9. I da, ništa nisam posebno radio, malo sam ove gljive farmom i malo sad zalihe hrane neke. Zraslo nam drvo, posadili smo voćnu trsku, lubenicu i pumpkin bundelu. I malo smo ovdje proširili i to je to u ovoj epizodi. Ne znam šta će da radimo. Trebalo bi da nađemo ono ostrvo sa piskom. Ajde, pokupi. Trebalo bi da krenemo u nekom smjeru, ali ne znam u kome. Tako da nisam siguran. Trebamo sad odavde, tako da moram da skupljam kamen. Ajde. Vraćam se kad budem skupio malo kamena. I evo, skupio sam 15 kamena, što neće naravno biti dosta, ali za neki početak biće. Dakle, ajdemo dalje. Ići ću ovako samo pravo, pa dokle budem došao. Ovo, pošto ovo gornji slab, moći će se zombi stvariti, ali nema veze. Čekaj da vidimo gdje sam. Dobro. I dalje ne vidim ostrvo. Evo ga. Je to? Mislim da nije. Mislim da nije to ostrvo. Da nije to ostrvo. Znači, ovo ništa. Idemo da skupimo još 15. Vidite. Ali odlučio sam ipak da snimam dok kopam, jer ovo ide brzo. Samo da nije laga. Bilo bi super. Ne znam, to ostrvo bi trebalo da bude, pošto, kako se zove, to je na svakom Skyblocku. I da li napišite da li hoćete ovaj Sky House, pošto to su svi youtuberi snimali. Pa ako želite i ja ću. Tako da smo 100 pregleda na kanalu, što je ovako ekstra. Imamo 3 subscribera, što nije loše, s obzirom da nisam snimao dugo. Ovu stranu ne, sad idemo na ovu stranu. Idemo. Hoće da biti kraći klip, pošto ne znam šta da radimo u ovom Skyblocku. I vidjet ću ja zadatke koje treba da odradimo. Tako da ovdje izgleda da nema ništa. Tako
ovdje nema ništa. Evo i drvo izraslo. Možda ima, ali nema kamena. Tu ću ja samo odraditi dok ne stignem da vas posmaram. Ajde da posjećemo ovo drvenice. I da, trebalo da napravimo mob spawner, da bi dobili string i to, da bi napravili krevet. Evo, ako vidite nešto što nisam rekao, recite u komentarima. Dobili smo 3 ove sadnice. Ovdje, kao što sam rekao, na farmu sam ove gljive. I to smo dobili jabuku. Ne pada. Hvala. Ovo drvo je u chest. I treba da napravimo kuću i sve to. Evo dobili smo još 2. Tu da bude. I da, pa ne znam šta bi mogli, ovo skoro izraslo. Da, i posadim i sam šećernu trsku. Šta još? Polako širimo ostrvo. Hajde još malo da skupim, pa ako imam budem drva, ovdje malo da proširim da napravimo kuću, ako budem imao drva, nadam se da tako. Tako da, imamo malo kamera. Ovako. Opa. Ajde, da, želim fix camp, ali još nemam stati. To moram da vidim kako ću stati. Train 18. O, jabuka 6. Pa ajde ovako. Ovako ću da proširimo. Što me nervira kad ovako. Ovako, to skine. Ovo nije dovoljno za kuću. Kuća je 1, 2, 3, 4. Treba još malo kamenu. Ajde da skupimo. Napravimo tu kuću. Napravimo tu kuću. To je to za ovo. Sada snimamo 8 minuta. 9, još malo 9. I ništa bukvalno nismo radili. Ali ajde da napravimo tu kuću. Ovo sam kamen skupio. Da vidimo hotbaru. Imamo 19 slava. Ovako. Nadam se da će biti dovoljno. Ajmo ovdje, ovako. Po 2. Tako samo mi popade slab za džabe. Pa što? Džabe on bi 100 evra.
Koliko je nestalo? 6, 12, 1, ajde. Ovako. Dobro. Postavljam drva 13 puta 2, 53. Sad ne pravim baš onako pravu kuću, nego ovako slabove malo, ovako. Trebit ćemo i ovo drvo. Ugod znači bit će od ovog drveta, slab, ovako. Idemo ovako, 3, 3, 3 i pravko. Ovdje ćemo ponoviti i sada slabove idu ovdje. Treba će još slabova. Vidite, mislim, ova kuća je sasvim dovoljna za skyblock. Ne treba ništa veće, ništa. Od svega ovog drveta napravit ću slabove. 54, to će biti taman i za krov. Samo da se poplinjam, ovako. Tako, ovako. Ready. Idemo ovako. Vidimo se kad ovo režimo. I evo, za malo pa i evo kućica je gotova. Ovdje mi mogu ovako slabove. Da ne bih pao. I evo neka kuća, ali kakva kuća. Ovako kućaška bi mogla ovako. I to bi bilo to za ovo epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi Skyblocka. Ćao!